Dobro večer. Želim svima onima koji se odluče da izaberu uz more, dakle, informacije, da pričaju ili gledaju sve ono što se dešava u okviru emisije Art Fantazije. Večeras, možda među prvima govorimo šta je to u Briselu bilo pre nekoliko dana, naši umetnici, i zato i ja spajam te različite muzičke žanrove, upravo zato što su nam gosti iz različitih muzičkih žanrova, ali prvaci u tome što rade. Suzana Šuvaković-Savić, dobroveče Suzana. Dobroveče. Imaćemo priču i o Narodnom pozorištu i u Briselu i Dejan Petrović, koji je onako kao osveženje na muzičkoj sceni sa svojim orkestrom, sa svojim, kako smo rekli, zavrzlamama iz Užica nam je doneo i onako Beograd osvežio, stvarno koncert je bio odličan, ali večeras ćemo govoriti o Briselu. Suzana, prva reč, mogu reći i tebi, ali i vama, svi vole ipak da se poštujemo u okviru ove emisije, iako se jako dugo znamo. Kako je bilo u Briselu? Znam da je konekcija bila, naravno, preko različitih, kako bismo rekli, političkih struktura, zato što se desilo da im se dopalo to što radite. Kada kažemo Ivica Dačić, evo neka ja to kažem, on vas je slušao na jednom od koncerata i desilo se da i naši političari imaju sluha, kad moramo reći. Je li tako? Pa ako ćemo to da prokomentarišemo, ja vam odmah mogu reći da ministar ima i tekako sluha. Ima sluha. I da jako dobro peva. Ne znam sada da li vaš repertoar. Napravit ćemo jednom tako neku priču. Sigurno. Posle, dakle, tog nekog lepog susreta došlo je na poziv, je li tako da... Jeste, stvarno, dobila sam poziv od šefa kabineta, znači potpredsjednika vlade ili zamenika vlade, i ja sam odmah povezala normalno priču, pošto je to jako bilo blisko, možda nekih par dana, da će biti normalno ponuda za neki koncert, jel tako? I to se i desilo. Dobila sam jedan divan poziv da, eto, prvi put u istoriji, jel tako, budem u parlamentu u Briselu, gde smo bili Dejan i ja i Siniša, violinista. I bilo je božanstveno, jer te večeri, bukvalno ono, ceo svet koji sedi ovako i predstavljaš svoju najveću ljubav državu, jel tako, na najbolji mogući način. To je bio datum, izvinjam se. 23. novembar. 23. novembar, da. Izvolite. Ja jednostavno, kad onako pogledam celu priču, kad god odem negde, pošto eto imam prilike da pevam na velikim scenama i širom, da kažem, Evrope pa i sveta, normalno da smo mi najbolji ambasadori naše države i to bi trebalo da bude pravilo broj jedan. I tada sam ne poziv dobila kao neko koja je operska pevačica i pokazat ćete večeri kakvu umeće ima glasovno, šta može i da i tako dalje, nego jednostavno sa još jednom velikim entuzijazmom da pokažemo onu našu lepšu medalju i lepšu stranu i veliki izazov kada trebaš da predstavljaš svoju državu na ovaj način. Kada sam otvarala emisiju, rekli smo, dobili ste poziv ne samo, kako smo rekli, sa viših instanca, nego ste i sa nekih drugih instanca bili potpomognuti, tu na, dakle, Dunav osiguranje, vrlo bitno kao jedna zajednička spona. Da uključim Dejana u razgovor, Dejane, taj 23. novembar je bio značajan i za tvoj orkestar, je li tako? Vaš. Kako da ne, ja sam po drugi put predstavljao svoju zemlju nečemu. Prvi put je bilo 2010. godine, kada je bilo prvo međunarodno takmičenje trubača u Guči. To je bilo na svetskom nivou i ja kao pobednik iz 2009. godine sam predstavljao Srbiju i 2010. pobedio i dobio tu prvu trubu sveta. Evo ovaj put, znači ovo je nešto još teže. Vi niste bili na informativnom razgovoru? Nismo, ne. Mi smo isto 2010. godine kada smo dobili tu prvu trubu sveta, pa su isto dolazile neke zvanice iz Evrope i sveta. Bilo je dešavanje neko na Kalemegdanskom terasi, pa je gospodin Ivica Dačić i ljudi iz njegovog kabineta su nas pozvali isto da predstavimo Srbiju na toj večeri, pa je od tada i teče to poznanstvo i prijateljstvo, tako da smo i ovaj put u Briselu onako na sigurno dobar način predstavili Srbiju i... Svirali ste pored Vrtloga sigurno još mnogo toga. Bilo je dosta toga. Bilo je, naravno, predstavili smo i srpsku tradicionalnu muziku i pesme i kola. Pokazali smo im da znamo da sviramo i Stinga i neke druge obrade muzičkih drugih pravaca. Naravno je Vrtlog, tako da i pored mene i mog orkestra i Suzana i Siniša su stvarno to, da kažem, svi nas, da kažem, troje kao tim su predstavili Srbiju i dobili smo stvarno velike ovacije i velike aplauze. Ali moram samo još nešto da dodam, što je jako simpatično.
pre samog koncerta bila je ideja da ja otvorim koncert i da to prosto nekako raste, ili tako. Međutim, u poslednjem momentu se nešto promenilo, promenili su koncept koncerta i normalno Dejan je krenuo sa svojim, ili tako, bendom da svira i orkestrom. I onda sam ja u momentu rekla, izvam, jo, kako ću sad ovo, ja jedna samo ovo tu glas, kako ću sve ovo, pa sam napravila i jednu šalu upravo, da ću dati sve od sebe da posle njih ja nešto kažem. Lako, da. I međutim, stvarno je sve imalo svoju priču, bez obzira što je to orkestar sa punim, ovde klavir i is. Da. Koje su vaše numere? Pa isto tako je bilo malo što kaže i Sole Mia i nešto od naših i eto, od svega pomalo. Kada kažemo parlament, je li tako, nastupali ste dakle u jednom sasvim drugačijem ambijentu nego do sada. Suzana, vi niste do sada nastupali u našem parlamentu, je li tako? Vi nemate tu vrstu koncerata. Zanima me, pošto sad rekli smo stvarno da i zahvaljujemo se uvek ljudima koji imaju sluha. Znači, ne samo kad pričamo o političarima, nego i o ljudima, kao što je stvarno velika organizacija ili kao velika institucija Dunav osiguranje koja mi je pomogla. Suzana, sada iza nas je Evgenija Onjegin, međutim ima mnogo toga još u Narodnom pozorištu. Znam da ćete uživati sa Željkom Lučićem i Zoranom Živkovićem u okviru pred kraja, onako, novogodišnjih nekih praznika. Jeste, jeste. Čete da iskoristimo taj koncert, je stvarno... Pa možemo, kako da ne, ali Marina, mi se barem znamo, pa ćemo o tome pričati o tom. A to da ostavimo, ali tako za drugi put. Da, to će onako biti za drugi put. Dejane, kada se odsvira tako u Briselu, kad pričamo o politici, muzičarima i tako, kako oni reaguju posle? Se tu raskrave malo odnosi? Jel vi znate da im malo raskravite onaj gard? Pa sigurno, da su se, da kažem, neke emocije tu povezale. Posle te večeri, jednostavno, kada je krenuo, da kažem, naš program, naše zemlje, stvarno je se dosta ljudi skupilo, ljudi su počeli da izlaze iz holova, iz kancelarija, jer je to kao jedan mali, da kažem, u tom Evropskom parlamentu, to je čitavo naselje, to nije samo kao neka upravna zgrada, to je stvarno kao grad u zgradi. Tako da ima kao jedan mali, da kažem, zadžepak u jednom holu gde ima mala kao pozornica i tu smo mi držali prezentaciju, da kažem, prezentaciju naše zemlje i stvarno je bilo dosta ljudi koji su i komentarisali pozitivno i nastupe i moj i svih ostalih učesnika. Jesu vam prišli, nešto pitali, rekli? Jesu, mi smo, konkretno ja sam podelio dosta diskova, dosta ljudi čulo i za mene i preko Sabora Trubača u Guči, putem interneta, YouTube-a i tako tih kanala, tako da dosta ljudi zna i šta radim, čime se bavim, dosta ljudi prvi me put i vidi i čuje, tako da su oduševljeni. Ja sad, pre nego što ću Suzanu, naravno, pustit ćemo nešto po njenom izberu i reći da stvarno ima dosta numera koje ćemo imati priliku. Jednom prilikom smo puštali spotove, ne znam sad, Suzana, da li ćeš i dalje nastaviti da se baviš time, da nešto praviš? Hoću, sada možda neka malo drugačija priča, klasičnija, da kažem, pošto sam sa prvim tim CD-om u stvari htjeli da napravim nešto za širu masu ljudi. Međutim, ja mislim da još uvek naša država nije spremna i za tako neke izazove i to će verovatno možda u jednom momentu dobiti neki svoj moment slave. A to je ista priča kao i sa gospodinom Dejanom koji već koliko ovo radi, a eto tek smo sada počeli da pričamo o njemu. Ja sam imala i priliku da gledam koncert i bila sam zaista baš onako oduševljena. Evo, svi ga podržavamo večeras. Ovde nekako smo... Vrstan umetnik. Hoćete raditi nešto zajedno? Sigurno, evo... Šta, kako to izgleda u ostvari operski pevač i trubač? Mi smo to čak imali prilike za večer da isprobamo. Da, probali smo na svečanoj večeri koja smo imali malo. Jeste, pa slušajte ovo. Ali ćemo, sigurno smo u priči da napravimo nešto, pošto ja ću zimu sa svojim bendom da pravimo novi album, tako da sigurno ćemo nešto raditi što će biti sasvim novo i što neće publika moći da očekuje. Tako da, ja sam i na prethodnom CD-u namjerno pozvao goste Sergeja Trifunovića, Sky Viklera, Đule, Zvonimira Đukića, Tijanu Dapčević, namjerno na neki način da pokažem ljudima da truba ne mora samo da svira Zlatibore, Pitetaru, Užičko, Kolo, ne znam, Zonu Zanfiru. I Ibar Vodo. Da, tako da sigurno i na ovom CD-u ćemo imati gostiju gdje će biti sigurno Suzana i gdje ćemo napraviti neki spoj domaćeg spakovana na svetski nivo. Suzana, ne plašiš se možda tog prejakog tona trube, kako spajati glas, osetljivost? Truba toliko može lepo i mekano da zvuči, da svira, da vi niste. Tako da, sigurno će, ja sam siguran da Suzana može jače da peva nego što ja svira. Tako da, napravit ćemo sigurno jedan dobar spoj. To je to, je li tako? Zlatnu sredinu. Zlatna sredina, onda ništa. Dejane, očekujemo, dakle, tek iduće godine nešto i ne verujem da će sada biti... Ove ne, imamo dosta, da kažem, koncerata do nove godine, ali negde januar, kad se prođu ti praznici naši,
ćemo da sednemo lepo, da seckamo pršut, pijemo rakiju i da spevamo nove aranžmane. E, to je mnogo lepo što si sada rekao. Evo, za kraj, kada sam upoznavala Dejana Petrovića, on kaže deda, pradeda, otac, jel truba ima nešto iz Užica, nosi u sebi kao neka vrsta tradicija, maneta, što bi se reklo? Znate kako, ja mislim da ja imam neku svoju definiciju. Ja mislim kad je Bog pravio zemlju i pravio ljude, da je on stavio jednu trubicu na zapadnu Srbiju, to jest Užica, i jednu trubicu u Vranje dole. Tako da definitivno imate podeljena ta dva kraja. Imate jug Srbije gde je Vranje centar zbivanja oko Trubača i gde je Užice centar zbivanja. Znači, u samom Užicu imate preko 20 trubačkih orkestara i svi su vezani tradicijom, malte ne, 95% ljudi koji sviraju trube su vezani tradicijom, ili mu je svirao, ne znam, ujak, otac, deda, pradeda, kao što je u mom slučaju, i također isto kod kolega iz Vranja, kod njih ima preko sigurno 70 trubačkih orkestara. E sad, evo, da nam niko ne zameri, pitanja ću mnoga ostaviti za neku priču stvarno o toj tradiciji iz Užica, možda doći u Užice pa seckati zajedno tu pršutu. Kad budemo promovisali duet koji budemo radili, pa ćemo, da. Onda ćemo, ali samo još jedna misao, a to je Vrtlog, tvoja kompozicija, vrlo moderan aranžman, a opet nosiš neku tradiciju. Kako sebe vidiš u tom budućem kompozitorskom radu? Pa vidim sigurno dobro i siguran sam da ova priča tek raste i tek dolazi, da kažem... Aha, tek treba da se oblikuje. Tek treba da se oblikuje. Tek će ljudi ovo zavoliti, tek će ovo uspjeti, ova priča, jer je jedinstveno jedinstvena i niko ne radi nešto slično kao što mi radimo. Mi smo, počeo sam ti pričam da smo krenuli prvo trubački da sviramo nešto kada se Boban Marković, koji je moj drag kolega, pojavio. Je ti nešto rekao? Pa nije mi rekao ništa, ali sam se ja automatski znao i povukao jer sam znao da će biti uvek samo kopija njegova. A posle smo kasnije krenuli da radimo s klavijaturama i sa jednom devojkom koja pevala etnu muziku. Pojavio se Sanja Ilić Balkanika s trubačima, koji je to isto radio. Onda sam tražio novi pravac da budem jedinstven u tome i to sam pronašao i jako mi je drago da vidim da dosta trubačkih orkestara sad počinju da rade ono što ja radim. Prosto svako nađe sebi, što kaže. E, sada, Suzana, kada smo slušali ovako autentičnu, lepu, svežu priču, koja je naravno i opuskom pevaču, zdravu. Evo sada kada pričam sa Dejanom i osjećamo tu baš stvarno jednu autentičnu, pozitivnu priču, zatvaramo, dakle, naš susret koji jeste onako vedar i možda i deluje kod novogodišnje emisije, čini mi se toliko smo svi blistavi i sretni što se vidimo. Biti svoj na operskoj sceni. Evo, Dejan je rekao koliko je teško u stvari biti svoj i u njegovom okruženju. Jeste. Biti svoj, biti Suzana Šuvaković-Savić u ovom okruženju. Pa, obično kažem za to što sam svoja, jesam možda nekad i tvrdoglava i možda u nekom momentu to ne izgleda tako da baš sve onako u cveću ili tako sa noticama, ali na kraju dođem do svog cilja i jednostavno probijem sve zidove. Bez obzira kakva je bila 2011. Bez obzira, idemo dalje. Meni tek prestoje sjajne stvari. Sljedeće godine sam u Italiji, u Kanadi. Zaista mnogo, mnogo lepih scena i mnogo dobrih uloga. Evo, negde pred krajem emisije pustit ćemo jedan insert razgovora sa gospođom Jelenom Vlahović. Vaša spona sa njom bila je Adriana Lecouvreur. Pa ćemo jednom prilikom možda pustiti još neke inserte. A večera smo bili, dakle, u jednom malo povišenom tonu. Na meni je da kažem da se zahvaljujem gospođi Milici Sljepčević ispred Dunav osiguranja, koja nas je spojila i koja nam je napravila ovako jedan dobar zahuktalu atmosferu. Dejane, jel možemo nešto da pustimo od tvog... Naravno, ja mislim da bi najbolje da ide Vrtlog. Ja ću samo nadovezati na tvoju priču. Želim da se zahvalim stvarno kompaniji Dunav, što je pomogla i što je imala sluha da potpomogne tu organizaciju, da mi dođemo tamo do Brisela i da to predstavimo svoju zemlju na najbolji mogući način. Inače, ja sam zaštitno lice Dunav osiguranja već dugo i oni, kao što ste rekli, imaju sluha, prepoznali su to dobro u meni i mom bendu i stvarno na najbolji mogući način pomažu i mene i moj bend i da kažem na neki način razvoj te muzike koju mi pravimo. Suzana, to važi sigurno i za tvoju neku lepu saradnju sa njima. Ja mogu samo da kažem da u stvari, kad kažem, sve vrijeme provlači se jedan pojam, imaju sluha. Mi smo imali sluha već, imamo sluha već 20 godina, nadam se da ćemo svi opstati, ali znate šta je najvažnije? Najvažnije je da imaju sluha oni koji odlučuju, jel' tako? Mi ćemo se itekako vidjeti na koncertima. Da pustimo Vrtlog, kasnije ćemo naravno izabrati nešto, ako bude sreće iz Brisela, vidjet ćemo da li ćemo imati neki prilog odande.
Suzana, voliš sigurno muziku Dejana Petrovića? Da, sigurno, pa ja kažem, ja sam uživala na koncertu i odmah mi se i rodila ideja upravo ovo što smo sada rekli i to sam baš bila glasna, da vam kažem. Bila si glasna. Slušamo Dejana Petrovića, njegov orkestar i zahvaljujem se svima onome koji nas su vam pomogli da se večeras ovako lepo družimo, da vam prenesemo informaciju iz Brisela. Mislim da nije bilo mnogo u medijima, ali evo, parlament večeras i ovde, briselski, bar. Još jedna lepa informacija, ne samo kako smo rekli da vam kažemo šta je bilo ili gde da idete, nego da se upoznamo sa načinom rada, kako funkcioniše zemunska scena, opera Madlenijanum i takako ima vrednu, vrednu publiku koja dolazi na koncerte, operske predstave, balet je takođe bio u pitanju. Međutim, pošto su ovo lagano bliži se kraj 2011. jako je lepo sa gospodinom Eduardom Ileom po koju reč razmeniti kako je bila protekla godina. Dobroveče, gospodine Ile. Znam da vrlo vredno i marljivo se trudite sa ostalim kolegama i na čelu sa gospođom Brankom Radović da publika dolazi u Madlenijanum, da ima različitih žanrova i stvarno ste napravili jednu, kako bismo rekli, ima i koncerata, ima i baletskih predstava, ima dosta drame, imamo izložbeni prostor, ali šta biste vi izdvojili ovako na neki način kao jednu liniju za 2011. pre nego što krenemo samo da kažemo šta nas sve očekuje za kraj ove godine. Koji su to bili ono vrhovi? 2011. godina bilo je kao i svaka druga naša godina puna dobrih predstava od opera, drama, baleta, pa do, eto, Balaševića i
Bosiljića, kojim ćemo nekako završiti i ovu. Zavolili ste Bosiljića, vidim. Ne, on je naš, on je naš. Bosiljić igra u nekoliko kod nas i peva, i peva i igra i onda je red. To je lepa scena za njega. Balašević do duše još ne peva, ne igra, ali njegova čerka igra i peva. Tako da su to naši ljudi na neki način. Miris kiše na Balkanu, tako jeste, tu igra. Jeste, miris kiše na Balkanu. Vidim da ste napravili žanovski različite, kako smo rekli, programe. Međutim, evo, kako vam izgleda kraj godine? Imaćete i jedan bal. Jeste, prvi put bal, eto. Znate, kad je pravljena opera i Teatar Modeljon, kad je rekonstruisana zgrada, tad se mislio o tome da bi dobro bilo da bude jedna barska dvorana. I sećam se, čak je bio neki projekat koji je vrlo jednostavan, ali skup. Aha. Postoji neka firma koja napravi podove na stolicama, iznad stolica, i vi u roku od 48 sati pretvorite jednu dvoranu od one gledališta u barsku. Međutim, to je jako skup bio projekat. I mi smo odostali od toga, iako smo hteli da pravimo balove. Sad je ispala prilika da ćemo nekako da završimo godinu sa jednim novogodišnjim balom. I to vrlo specifičnim, u tom smislu specifičnim što će pre toga biti jedna baletska predstava. To je jedna trupa, Fete Galant zove se, koja je uglavnom posvećena baroknim baletima. Ovde je balet jedan, neka radost traje, tako se zove, ili potraje, na muziku Johana Sebastiana Baha. Tako da ćemo mi pre toga dati jednu predstavu sa 16 igrača, odličnih igrača, predstava koja je inače izvođena 200 i nekoliko puta i koja je bila u Njujorku, koja je bila sad nedavno u Moskvi, u Parizu nekoliko puta i drugim mestima. A posle toga, pošto ta inače trupa organizuje i balove, organizuje, na neki način priređuje, počinje balove, ostale se priključe, vi ćete možda imati priliku da posle toga emitujete nešto, jeste. Dakle, oni su dali ideju, a gospođa Madana Cepter prihvatila odmah da napravimo neku vrstu predstave bala, a pošto je to 28. uoči nove godine, mi smo to nazvali, jeste to novogodišnji bal sa svim onim, i to pod maskama. To je sreda. To je sreda, 28. jeste, 19.30 će prvo biti predstava koja traje negdje sat i 15 minuta, a posle toga ćemo preći u veletaž, naravno uz piće, uz neko jelo, uz neke ostale. I tamo će se nastaviti ta vrsta atmosfere balskog, tako je, balskog veselja. Sa maskama nekim, znate, neko treba da se maskira, neko ne treba, a mladi ne treba, možda stariji treba. Pa dobro, možda ćete i vi nešto podeliti da tamo... Dobit će svako neku masku, tako da će oni iz Fete Galant, uz naravno bal majstora, to će biti gospođa Masen, koji je inače umetnički rukovodilac te predstave, ona će objasniti svaku igru, ona će... Da ih nekako povuče, ali povuče, tako? Povuče i bit će njihovih igrača koje će demonstrirati. To su relativno jednostavni pokreti, tako da ako neko sluša sad i želi da dođe, nek se ne uplaši da su to valcer ili neke komplikovane stvari, jednostavne. Jedna fina atmosfera pred Novu godinu. Međutim, tako samo sam želela da dodam da u stvari Beograd je izgubio atmosferu balova. Znate, sećate se, mislim, iz različitih priča ili iz priloga da je nekada dvorana studentskog kulturnog centra ili oficijski dom, da su se tamo održavali balovi, da se priča o tome da su se nekada ta gradska, kako bismo rekli, naše građanstvo neko okupljalo i zabavljalo. Međutim, bal se izgubio kao forma. Izgubio se. Sad se ponovo javljaju. Jer vi to hoćete da vratite možda preko... Pa mi se priključujemo, nismo mi u stanju da vratimo sve. To je drugo. A vidim da se nešto radi ili priprema, čini mi se, u Domu armije. Jel tako? Znam nekad iz priče da je ona velika dvorana koja se malo koristi garde u Topčideru, bila balska. I ona jeste izvesna dvorana barska. Mi nismo, nemamo balsku dvoranu, ali ćemo pokušati da dodamo mali kamenčić, da se osjeti, dodamo da se ta atmosfera nekad prisutna ponovo oživi i vrati sa tim našim balom, uz prethodno predstavu koja će biti odigrana. A recite mi, za Novu godinu, jel planira se još nešto ili ispred tih dana? Za Novu godinu ne planiramo ništa posebno, sem da dočekamo Novu godinu sa zadovoljstvom, jer mislimo da iza sebe imamo jedan dobar rezultat. U situaciji koja jeste takva kakva jeste svuda. Baleti su se ipak postavljali na sceni. Jeste. Iako znam da nije imali smo, evo dva baleta smo imali. Jedan je balet Praznik ljubavi bio, a drugi je balet Severna bajka koji je Zurovac postavio i koji ćemo imati
decimo, imat ćemo pajace, pajace smo postavili ove godine, imat ćemo ih do kraja godine. Dobili ste dobre kritike za pajace, ja mislim da ste dobro prošli. Pa to zaslužuje, predstavo zaslužuje. Zaslužuje, ali vidit će... Mada, molim vas, što se kritika tiče, slučajno... Ide gore dole. Ide gore dole, za praznik ljubavi kritike nisu ni malo dobre, iako to nije merilo. Pitanje ko piše, zašto piše, kako piše, odakle gleda. Bitno je da ima reakcije. Ima reakcije druge vrste po meni, a to je ona publika koja dođe i reaguje. Kritičar, moram da kažem, to je jedna ličnost koja ima svoje jedno mišljenje, koje naravno ima snage i mogućnost da plasira u nekim mnogo tiražnim listovima, pa se to proširi. Ali ne treba to da bude presudna stvar, zaista. Ali dobro, to se zato i igra. Ni za dobro, ni za loše, izvinjavam se. Ono što je najvažnije je da publika je ta koja ocenjuje da li će nešto gledati ili ne, ali sada vreme odlučuje šta će trajati. Međutim, kad smo rekli gostovanja, bit će toga vrlo lepo nešto što očekuje vas u januar. Da, mi smo u velikim pripremama za dva velika gostovanja iste opere, to je Mandragola Ivana Jeftića. To je inače vaša opera, Poručbina kuće. Jeste, Poručbina gospođe Cepter, koja je interesantno, drži se na repertoaru. I drugo, imali smo neku malu probu na festival, to je bilo na Mokranjčevim danima u septembru u Negotinu i bilo je u Nišu na Nimusu 9. novembra i to je, da mene malo iznenađujući, izuzetno dobro primljena opera od strane obične publike. U Nišu. U Nišu i u Mokranjčevim danima. Znate, mi u Mokranjčevim danima u tom Domu kulture nismo imali uopšte dobre uslove, mi smo skinuli nekoliko redova, napravili smo orkestra koji je ušao u gledalište. Publika je bila zajedno sa orkestrom, to se sve sjedinilo, međutim, takva je bila reakcija dobra, da je to prosto neverovatno, što je dokaz da je to jedna dobra, izuzetno dobra opera, a drugo, da su se malo i pevači, rekao bih, i glumci, u istoriji su glumci, to je komična opera, opustili i igraju sasvim na drugi način koji mnogo više odgovara publici. E sad, kad je reč o daljem, životu te opere sa zadovoljstvom mogu da kažem da ćemo mi nastupiti u Sankt Peterburgu 16. januara, u hladnom januarskom, nadam se. A moram reći i vaš omiljeni grad. Ali moj omiljeni grad jeste, vi ste bili samo zajedno. Jeste, ali vi ste poznati po tome da ga posećujete, ne znam koliko već. Da, možda 20-30 puta i odmor provodim tamo zajedno s suprugom. Reč je o tome da je to jedan centar danas kulturnog života i umetničkog života sveta, ja bih rekao. U nekim situacijama, posebno kad nije bio Boljšoj još otvoren i veći centar od Moskve. Ali mi imamo zadovoljstvo i priliku da u jednom od tri velika carska pozorišta, to je sada Aleksandrijski, prošli put smo u sali konzervatorija, gostovali sa Nižinskim, izvedemo Mandragolu. To je zaista jedna impozantna sala sa carskom ložom, sa negde oko 1000 mesta. Sve smo se dogovorili, 16. će biti tamo Mandragola izvedena u punom sastavu, oko 80 ljudi sa orkestrom našim. Snežana Savičić, je li tako? Sa Snežanom Savičić, sa Mišom Jovanovićem, sa Andrićem, i sada ne spominjem do Strgara koji je tenor, u onom najboljem sastavu. I naravno sa gospodinom Jeftićem. Sa Jeftićem, nadam se da će on doći tamo sa zadovoljstvom da čuje svoju. Imamo čak najavu da će gospodin Gergijev, čuveni dirigent i direktor Marinskog teatra, biti prisutan da čuje tu. I to je jedno od gostovanja koje je, a opet da kažem nešto što je također veliko naše zadovoljstvo, iduće godine, a ona je blizu, Maribor 212. jedna od kulturnih prestonica Evrope. Iduće godine su dve, Maribor je jedna od kulturnih. Mi smo tamo želili da gostujemo i poslali smo njima neke naše predstave i oni su odabrali Mandragolu. Oni imaju jedan program koji želi da savremeno stvaralaštvo prikaze. A malo je opera savremenih i oni su se dovoljno slušajući tu operu, dakle, ocenjujući vrlo ozbiljno programe, prihvatili da mi u februaru, već 11. februara, u Mariborskoj operi, u Slovenskom narodnom gledalištu, izvedemo također Mandragolu. Onda će biti puno posla za sve vas, što se tiče i scene. Znam vaše vrlo posvećene ljude koji se bave i scenom, i kostimima, svetlom i sve. Ne znam sad da li se to, naravno, nije preskupa, kako bih rekla, scenografija, ali ipak sve to treba preneti, namestiti, prilagoditi se. Da li mi možemo pozvati na još neku predstavu za ovaj kraj? Ostane nam još dve nedelje do kraja godine ili su ove informacije bile više za bal? Ne, imamo pajace koje će vidjeti ko žele, neka izvoli, neka dođe da vide pajace. To je jedna izvrsna predstava, sami ste rekli. Novogodišnji bal,
Bosilčića imamo takođe. Kad je Bosilčić? On je od 99. Aha. Tako da time ćemo godinu završiti lepo, zadovoljno, tri razne mogućnosti. Spremate se od na... baleta, još do kraja godine baleta, opere i Bosilčića. Molim da izvolite, dođite, a onda ćemo od nove godine sa novim programima. Mislim da smo našu priču na neki način zaokružili. Ostavljamo mesto za Aleksandru Angelov, je li tako? Koja i tekako ima ove razloga za neku vrstu isto svog ličnog zadovoljstva. Svakako. Jer pevačima je najbitnije stvarno da imaju prostora da nastupaju, da peve. Vi ste se, evo, sami sad osvrnuli na neke od vaših susreta. Ovo je bio gospodin Eduard Ile. Idemo u Zemun. Ponekad, kad god možete, posjetite tu scenu koja onako blještavo vas dočekuje. Uvek taj crveni tepih ne mora biti samo za velike zvanice. Ja mislim da svako od nas može proći crvenim tepihom Madlenijanuma. Hvala vam još. Hvala i vama. Hvala. Bravo, tout le monde! Bravo, bravo, bravo! Maintenant, naturellement, chacun peut inventer ses propres gestes. Chacun peut inventer des choses différentes. On va essayer de le refaire une fois. Večeras jeste da je operskim pevačima dat možda veći prostor, ali verujte, zaslužuju, zato što radujem se kada mogu da dođu pa da kažu imamo nastupe, imamo repertuar koji je bogatiji i bogatiji. Za to se borimo. Borimo se, dakle, uvek kada pričamo o Narodnom pozorištu, da drama, balet i opera ne samo budu ravnopravni, nego znate i sami, zato što radimo ovakvu vrstu emisije, uvek se trudimo da apelujemo da svi dobiju što više šanse. Aleksandra Angelov je ovde, mi se već i dogovaramo i pričamo šta imamo sve od inserata, ali prvo da kažem, naravno, dobroveče. Dobroveče. Aleksandra, i naravno svi te znaju i kao Saška, ali mi ćemo ipak večeras, eto, pokušati da to naše veselje ili druženje prikažemo u najboljem svetlu. Bilo je stvarno mnogo nastupa. Mnogo, kad kažem, to je ono što tebe raduje. Jest. I postoje, naravno, vidjet ćemo i nešto od inserata. Kako se desilo? Evgenija Njegin je bila skoro, da. Očekuje nas, dakle, još neke od predstava, ali kako se desilo da se tako malo zgusnu nastupi? Pa nekako ova godina si... je obeležila mene u ruskom repertoaru, da. Ali to je stvarno sasvim slučajno, mislim. Mm-hmm. U stvari, čovjek puno radi i onda se desi sreća neka. Znači, početkom godine debitovala sam u Pikovoj dami u Novom Sadu, ulogom Poline. To je bio neki začetak. Zatim, evo sada, poslednje je bio Onjegin, ulogom mm-hmm. Olge. A umeđu vremenu... Kako je bilo na ideju doći do Carmen? To mi... Do Carmen? Da. Ja sam već pevala u tri produkcije Carmen. Mm-hmm. Najavljuje se nova produkcija. Aha. I eto, očekujemo da će se na proleće to odigrati. Da. Ali između ova dva, da kažem, ruska nastupa imam Musorskog. Uh-huh. Pre godinu dana je snimljen Musorski u Sofiji uh-huh. sa simfonijskim orkestrom. Prvi put je orkestrirana muzika Musorskog. Uh-huh. To je uradio jedan holandski kompozitor Peter Grev, koji je, inače, ima i svoje kompozicije, ali on je nekako fasciniran Musorskim i prosto želi da spoji ono što je u originalu bilo napisano za klavir, za orkestar i za glas. To se desilo pre godinu dana. Ja sam snimila izbor od, po njegovom izboru, 6 pesama, a Miša Jovanović je snimio ciklus pesama Smrti. Uh-huh. Njemu se jako dopao naš senzibilitet, kako smo mi zajednički, to da. Uradili, kako smo sarađivali, i usledio je ponovo poziv za ovu godinu.
ponovo opet Musorski, a ovoga puta ciklus dečjih pesama u oktobru mjesecu. Kad kažemo Miša Jovanović, vi ste jako dugo zajedno i to je jedan operski brak, kako bismo rekli. Davno gledajući gospodina Mišu Jovanovića kako prelazi ulicu, on uvijek pevuši, uvijek je nekako u muzici. Yes. Muzika u vašem domu, dakle... Non stop. Non stop. Da, non stop. Ako se desi da nemam ja, ima on i obrnuto, retki su trenuci kada imamo zajedno, ali nekako se tu uskladimo da neko od nas dvoja izađe pa iz kući obavlja to na drugom mjestu ili u pozorištu. Kada smo rekli na Buko, je li tako? Ili? Da, na Buko. Na Buko je 14. 14. zajedno, eto. Tu ćete se pojaviti. Zajedno ćemo nastupiti, mislim, da. Posle godinu dana. Eto, mislim da je ovo na Buko prva predstava u ovoj sezoni. Aleksandra, kada kažemo da repertoar, borimo se za repertoar, svi stalno pričamo o tome. Kako sebe vidiš u tome? Koliko možeš ti sama da utičeš na to, a koliko je sreća u pitanju? Šta sve utiče da čovek može nekako sebe da nađe u tom jednom velikom repertuaru pozorišta? I koliko utičeš da možeš da gostuješ? Pa mislim da je sreća tu veliki faktor, ali ta sreća kao i u životu uopšte ne može da se desi ako čovjek ne radi na sebi. Znači mi radimo, trudimo se i to traje i onda odjednom kažemo jao kako me sreća pogodila, padne zvezda sa neba, ali to je stvari rezultat rada. Mislim da čovjeka ne može da pogodi sreća ako ne radi na sebi i ako ne stvara u svom životu, ako ne kreira nešto. Kako izgleda raditi na sebi dok se ne desi neka nova predstava? Kako ti posvećuješ sebi pažnju? Pa mora čovjek da je u redovnoj kondiciji, ako se misli na pevanju u redovnoj pevačkoj kondiciji, naravno da je dobrog zdravlja. Da se istražuje, da vidi u kojim bi ulogama eventualno mogao da se isprobava, u kojima bi mogao da se nađe, jer telo se menja se i glas. I to otprilike iz nekog mog iskustva, ja sam dosta rano počela, još kao student sam debitovala, na nekih 10 godina se promeni. I onda mislim da se menjaju i uloge. Naravno, ne mogu se neke uloge pevati sa mnogo godina koje smo pevali kad smo imali 25 godina. A šta sanjaš ti sada? Da li je to ta Carmen koju bi voljela također da igraš? Pa ja volim Carmen. Ja sanjam da Carmen bude, kako bih rekla, igrala bi je na... Kako? Znate, to je isto kao kada opremate stan, nameštajem i kažem, jao što bih voljela da imam ovaj stil, pa voljela bih ovaj, ali ne možete sve to da imate u isto vreme. I onda, ako vam materijalne mogućnosti dozvoljava, mislim da to niko ne radi, da menjate sve to na svakih godinu dana. Tako isto uloga Carmen koja je... Kako je ti vidiš? Da bude u ovakvoj inscenaciji ili onakoj. Prosto da volila bih sa režiserom da nađem neki zajednički, da kažem, feeling da... Da bude modernija možda? Ili da bude modernija ili da bude staromodna. Šta god. Samo da je u sasvim u novom ruhu. Jer posle izvesnog vremena nekako stvari postanu profane. Jasne. Nekad sam čitala, kažu da treba posao menjati na svakih 15 godina. Da, to Amerikanci vole da rade. I onda je čovjek zadovoljen u životu. Mislim, tako i tako i kod uloga, znate. Zamislite da pevate stalno u jednoj istoj produkciji, non stop, i da to drugo traje. Malo dođe do nekog zasićenja. Kako da ne? Ali dobro, pošto znamo svi da financije određuju scenografiju, kostim, sve. Kako sad izgleda onda, koliko se može planirati? Uvijek to pitanje postavljam. Koliko je izvesno nastupa, je li ima nekih već nastupa za januar, februar ili je to sad... Da ti kažem, Marina, ako nas je došlo do nekih promjena u pozorištu i sad mi još uvijek ne znamo tačno kakav, tačno kog datuma će biti koji repertoar. Otprilike znamo ko će šta da radi, u kojim predstavama će se naći i naravno treba uskladiti, znači, nastup u našoj matičnoj kući koju mi svi jako volimo i mi smo presrećni ako su sve kolege srećne i mislim ipak čovjek mora da radi ako je smiren i ako postoji ljubavi. I treba sve to uskladiti sa, da kažem, našim nastupima koji se dešavaju na scenama u inostranstvu. Hoće biti toga, Aleksandra. Kad smo pričali jednom prilikom, uvijek sam rekla, ajde, uzmite stvar u svoje ruke. Kad smo govorili možda o nekim koncertnim nastupima, dok čovek čeka možda neki svoj san. Pa jeste, treba čovek da se isproba u mnogo toga. Evo, ja sam na nekom putu mog isprobavanja.
Ova godina, ove godine sam nastupala sa umjetnicima Arte grupe. U stvari, okosnicu te grupe čine pesnici i slikari. Ja nekako dođem kao tamo neko neki ulje iz muzički, ali dobro, našla se tu. Ovo je bila godina Ive Andrića i napisan je jedan igrokaz o njemu. Tu učestvuju glumci. To je po tekstu Predraga Jakšića i mi smo već imali nastupe, znači bila je premijera u Puli, bio je Umag, bio je Pečuj, bila je Budimpešta, sada sledi Kruševac i za kraj godine će biti Paraćin. Eto da, to je da jedna nisam iskopala informacije. Eto da, ne bi došlo do te informacije. Pa kad je Paraćin, kad je Kruševac? Kruševac treba da se odigra 16. a Paraćin 30. Daj, to su jako lepe stvari. Kako izgleda između pesnika i slikara biti operski pevač? Šta se tu dešava? Kako je u stvari dramaturgija? Što se tiče samog tog, da kažem, te predstave o Ivi Andriću, nema slikara. Ja sam rekla da je... Dobro, mislila sam samo kao spojim, da. To su, pa, jako interesantno i vrlo lepo. Koja je tvoja uloga? Moja uloga je, znači, tu se pojavljuju likovi... Vuka Karadžića, Njegoša i u stvari govori o trenutku kada Ivo Andrić saznao da dobija Nobelovu nagradu. Dobro. Znači, a gde je konekcija sa tim likovima? Pa oni su bili njegov idol. Dobro. U svom stvaralaštvu i on njih priziva i on se njima obraća. A moja pojava u svemu tome je u stvari neka lirska pojava, njegova evokacija na neke emotivne njegove dane u svom životu. Znači, on se... Neka sećanja, vizije. Stvari, cela predstava je njegova vizija. I vrlo interesantno i odličan je tekst i režija, sa zadovoljstvom. Režija je Miodraga Jakšića. Miodrag Jakšić. Produkcija je, znači... Produkcija Arte grupa. To je slobodno, znači idete tamo gde treba da se nastupe, ali tako? Tako, gde nas pozovu, mi smo, da kažem, jedna neformalna grupa. Je li premijera bila u Puli, koliko sam shvatila? Jest. Godišnjica Andrića u Puli? Jest. Lepo. Jest. Ima tu i drugih projekata, ali o tom potom. Je li tako? A Beograd će to vidjeti? Ne. Pa znate kako... Vidjet će, sigurno sam u neko skorije vreme. E pa sad, Aleksandra, kada ovako sve onako, kako bi rekla, vrlo pažljivo objašnjivaš, najavljuješ, govoriš, možda ćemo nešto u pozadini slušati Musorskog, je li tako? Njega nemamo kao video. Da, nemamo kao video, imamo, naravno, to je... To ti je jako drago i jako ti je... Da, zaboravila sam da kažem da je to u izdanju jedne holandske diskografske kuće. Evo, mi smo dobili te CD-ove, evo, sreće je da su stigli juče, tako da gledalci će imati priliku premjerno da čuju pesme koje su prvi put orkestrirane, osim ciklusa pesme smrti. Jeste, ali dobro, onda ima prilike kad tako kažeš, to smo prvi put izveli, to se prvi put zapisalo, pa da se to ponovi nekako, mi sve deluje kao sad ili nikad. Pa znate kako sa orkestrom, to su veliki troškovi, ali nadam se, možda nismo još krenuli... A za novogodišnji koncert? Marketing. Da, novogodišnji koncert. Da. Biće tu... Miša Jovanović i ti, ne? Ne, tu smo svi. Tu smo zajedno. Nismo ovog puta zajedno. Biće jedna predivna numera, biće filmska muzika. Dobro, koja? Da li da kažem? Pa dobro, Aleksandra. To je Čarobnjak iz Oz. Je? Da. Orkestrirano. Je li to ono iznad Duge? Da. Preko Duge. Preko Duge. I bit će jedan lep duet sa mojom dragom koleginicom Suzanom iz opere Lakme. Prepoznaće je obični gledalci po nekim reklamama. Tako da očekujemo. Mi se stvarno uvek radujemo tom koncertu. Je li to 30? Koji je to dači? Ne, to je 13. januar. To je 13. januar, da, to je za srpsku godinu. Zašto se mi radujemo? Moja ta neka generacija, u stvari, koncert je i oformljen prvi put neke 90. ne znam tačno 7. 8. godine, bila je ovako generacija za 21. vek. I nekako je to nama u srcu, to je naše čedo, tako da uvek nam je lepo... Jeste vi generacija za 21. vek? Da, tada sam bila generacija za 21. vek. Pa dobro, je li to ta radost i iz toga se vuče nešto da se kao menja, da se, ili imaš osjećaj da ste nešto menjali, da možete i dalje da menjate? Mi možemo da menjamo umetnički koliko stvari, tako
na taj način što ćemo se truditi da utkamo sebe umetnost, da stvorimo jednu povratnu spregu sa publikom. Da imamo plavu Carmen. Meni jako dobro stoji crna kosa. Dobro stoji. Biće to na videu, ali zavisi što da ne i od režisera, što da ne bude jedna punk Carmen ili... E sad, pošto ovako smo veseli, spremamo se za novu godinu, Aleksandra je došla u fantastičnom izdanju i kada mi je rekla zašto da ne pohvalim one ljude koji pomažu, pa to je neka draga osoba, ali tako se potrudila u toj nekoj kombinaciji. Drugarica iz detinjstva, Suzana Marjanović, koja je inače stilista i bavi se interijerom, ima svoj salon Elena na Banovom brdu, ona je ovako zadužena za moj izgled od glave do pete i za frizuru i za šminku. I to je generacija za 21. vek i Suzana, tako, u stvari, kako je njeno ime? Suzana Marjanović. Suzana Marjanović, dakle, svi smo zajedno večeras. Pustit ćemo nešto što si nam pripremila od inserata. Čestitam mnogo na energiji da se sačeka pravi trenutak, da budeš dobronamerna bez obzira i ako je neki put nešto i teško i loše. Vidim da nema. Pa težak je proces rada, proces pripreme. Da, ali nema ogorčenja, je li tako? Ali nekako kad vi to uspešno izvedete i kad vi osetite da je vaša energija doprala do publike, onda se sve zaboravi. To sve nekako se zaboravi i pamti se ono lepo. Mislim da u životu treba da pamtimo ono lepo, čak i ako imamo neke ružne uspomene, da se sećamo lepih stvari u okviru tih ružnih. Evo, to je rekla Aleksandra Angelov, da ne kažete da sam ja stalno samo pozitivna, dolaze pozitivni ljudi. Gledamo dakle njen insert, a negde posle ovog inserta ja ću vam reći šta nas od očekuje za kraj emisije. Hvala, Aleksandra. Hvala. Prilog o kome sam više puta govorila, ali divno se nadovezuje na ovu našu večerašnju priču o operskim pevačima iz Narodnog pozorišta. Dakle, kako je to bilo malo popričati sa gospođom Jelenom Vlahović u njenom radnom prostoru, zašto je nema malo više, šta to priprema i da li bi volela nešto da sama izmisli što se tiče svog koncertnog nastupa, ako ga bude bilo. I jedan vrlo kratak insert iz Andrijane Lekuvren. Dakle, ovo je taj poslednji prilog za večeras. Ja vam se mnogo zahvaljujem. Hvala vam što imate strpljenja ili na neki način što ste istraživači. Istražujte medijsko nebo i naletećete na nas. Doviđenja. Thank you.
moram da kažem da je meni jako draga uloga koju sam, nažalost, vrlo retko pevala. Prvi put sam je pevala 98. godine, kada je bila obnova prethodne Adriane Lecouvreur, koja je valjda 95. postavljena na scenu, ja to u prvoj podeli nisam pevala, a tada smo ulazile Dunja Simić, moja mlada koleginica i ja, i isto Željko Lučić sa nama je pevao tada, još uvijek je bio tu u Beogradu, i to je bila stvarno kultna predstava koja je opet iz nepoznatih razloga skinuta sa repertoara i dosta dugo nije išla. To je bila do te mere posvećena predstava da su stvarno tapkali karte ispred pozorišta. Stekli su se uslovi i okolnosti da su stvarno kvartet odličnih pevača, pevao Bojan Suđić je tada dirigovao, i da smo doživjeli ovacije također, da su nas neki Englezi čekali iz Francuske na ulazu, da smo naše potpise, da nas fotografišu, i na čudan, volšeban način, posle dva izvođenja, predstava je skinuta. Obnovljena je 2003. tada je Italijan Roza došao koji je obnovio predstavu. Tada sam jednu predstavu pevala, znači to su tri bile. I ovo je četvrta moja predstava, Adriane Lecouvreur. Prvi put je sada posle, eto, 2003. pevam. I drago mi je i molim Boga, da ne kažem direktora, i nadam se da će ostati, makar i retko da bude, ali da bude na sceni. Zato što mislim da je lepa, likovno lepa, muzički pitka. Puno ljudi u njoj učestvuje, puno njih može da ulazi polako u repertoar preko te predstave i tako. Eto, drago mi je da sam je pevala, eto, posle toliko godina. 25 godina nekako se računa ova cijela sezona, znači do septembra, oktobra sljedeće godine kalendarske. I ja se nekako nadam da ćemo vratiti Aidu na scenu, koja je, nažalost, išla posljednjih godinu dana samo koncertno, pa nekako možda je i to bilo bolje nego da ne ide, tako da smo u pevačkoj kondiciji, hor i mi solisti, orkestar, jel tako? Ono što nam fali, to je scenografija, koja se nadam da će moći nekako da se uradi za neki pristojan novac, jer nažalost moramo i tu materijalnu stranu uvijek da gledamo, i da će se vratiti na scenu i da će to biti predstava ili jedna od koja bi mogla da obeleži mojih 25 godina rada u Narodnom pozorištu, jer ja sam za sve to vreme bila član Narodnog pozorišta. Da ne kažem da sam u njemu stasavala, učila, napredovala i osvajala repertoar koji sam posle pevala manje ili više na strani i u drugim pozorištima, ali ipak prvo i pre svega u Narodnom pozorištu. Ili ima neko objašnjenje za Adrianu Lecouvreur da ona tako tih desetak godina? Ne. Ne, nema objašnjenja. Ona je tada imala jako mnogo publike, sad smo imali, to sam čula da je bila rasprodata predstava, međutim da su dva, tri autobusa otkazala zbog magle, te večer je bila magla, tako da je ona bila ne baš tako puna kako bi se očekivalo, jel? Ne, ja zaista ne znam, niko ne može to da objasni zašto je to tako. Ne znam prosto. E, znači, Aida je to zašto se ja zalažem da se vrati na scenu, u čemu me veoma podržavaju sve moje kolege, jer nam je svima stalo, jer imamo ne duple podele, nego ja mislim u nekim ulogama i po troje, četvoro koji bi mogli da pevaju, da ne kažem opet mladi ljudi koji treba da ulaze u repertoar. To je jedno... Biti nekih koncertnih nastupa, da li vam je to ponekad padalo na pamet da ne čekate da li će se... Biće koncertnih napada, vrlo je, sve je zaista vrlo teško i sve jeste vezano za tu finansijsku stranu, i nekako onda je pada u vodu i organizacija i želja i jelan. Htjela bih da se vratim samo još na Narodno pozorište zbog tih obnova, da najavim prosto obnovu Don Carlosa. Nadam se da će se to dogoditi, da bi to trebalo već u februaru da ide. To je isto jedna naša jako lepa predstava. Dirigent će se menjati, to ostaće u režiji Mlade Sabljića. Mislim da će baš njegova nekadašnja studentkinja Ivana Dragutinović, koja je sada kod nas, vraća se sa porodiljskog, reditelj Mladi, jel tako, da će obnoviti tu režiju sa lepom scenografijom, lepim kostimom i tako dalje. Mislim da će se vratiti i Kavalerija Rustikana. To je isto. Ima reči, naznaka. Isto gledana, slušana, lepa. Čak mogu da je zovem, da može da gostuje i na manjim scenama, portable predstava. Mislim da je Greota da je bila skinuta. Uvek, ako postoji neki problem, treba ga unaprediti, a ne sve odbaciti, jel' tako? Ima li neko rešenje za stanje u operi? Pošto smo svi svedoci da samo sa strane gledamo i da se pitamo kome sada prepustiti kormilo, kako to treba ići, imate li vi neke savete, predloge? Mislim da je to jako teško i da kogod se uhvati tog posla, zapravo jako mora sebe da žrtvuje. Iako je to
pevač, dirigent, reditelj koji želi i dalje da se bavi svojom strukom, svojom umetnošću, da je to jako nezahvalno i da nije čak ni dobro. Da to mora da bude neko ko, ko misli, ako je pevač, da već završava svoju karijeru ili će te 3-4 godine prosto žrtvovati i bit će mu sekundarno, što je isto nehumano i nije, nije u redu, jel' tako? Znači, kogod da dođe, ne mislim uopšte lično i personalno, mora da se žrtvuje i da se posveti tom poslu. Jer taj posao traži ne 24 sata rada, nego 25 sati rada. Znači, potpuno danju, noću tome da si posvećen, da sve svoje lične potrebe, frustracije, šta god već, da ne idem dalje, stavi sa strane i da se posveti ansamblu sa puno ljubavi i razumevanja. I fali ono što fali, uvek ćemo reći novac, da, nikad ga nije dosta, Narodno pozorište uopšte, a opera u njemu pogotovo je skupa stvar, ali se može i sa manje sredstava dobro racionalisati. Ja? Znači, mislim da fali jako, jako mnogo dobre i pametne organizacije, vizije neke, znači uvek dva koraka napred, ništa ne bacati da propadne, ništa nije toliko loše da bi ga bacio, možeš ga unaprediti, nova lica, novi ljudi donese tu svežinu neku, jel? Mnogo rada i jako, jako dobre organizacije. Jer kad je loša organizacija, možeš ti da radiš koliko hoćeš. Jednostavno to sve se urušava ko kula od karata. I kažem, mnogo ljubavi za, za te ljude, za, za sve nas, jel da? Mnogo razumevanja i jedna čvrsta ruka, to je roditelj koji ti se postavlja tu. I također se nosi jedna, jedan pojam manje politike. Politike uopšte ne. Politike uopšte ne, politika u umetnost ne sme da se meša. To im niti mislim da umetnici treba politikom da se bave. Mi imamo svi naše privatno i lično mišljenje, jel? Jer i politika također traži čoveka 24 sata, jel? Dobro, ostavit ćemo to sad da vaš esnaf, kako bih rekla, esnaf, baš, da. A mi ćemo sa strane da čekamo da gledamo samo predstave. Jelena, gledat ćemo dakle taj kratak insert iz Adriane Lecouvreri. Nećemo čekati 10 godina da vas ponovo čujemo. Nadamo se da ćete vi imati ipak snage i plan da, da nekako publiku koja vas voli i koja kaže da, to je glas koji se nam se dopada, ali ga ne, često ne čujemo. Tačno, pa ja, ja dobijam takve, takve poruke i takve signale i takve želje dobronamerne i publike koja zaista je samo publika koja voli ljubitelji muzike. Kako bi to koncert izgledao ako bi se sve kočnice? Ja sam jako puno planova imala za koncerte. Imala sam, moja želja odavno je da pevam Malera pesme Mrtvoj deci i Vezin Donk Lid Wagnera, da, solo pesme. Pa je to bio jedan plan koji je bio tako u začetku, pa je propao. Uvek je nešto nedostajalo što nije imalo veze sa muzikom i sa umetnošću i sa željama mojim i onih koji vole i poštuju ono što ja radim. Imala sam ja planove i za jednu rusku kompilaciju ruske muzike, isto tako solo pesme, jel da? Pa je i to otišlo. Srpske isto jako volim, jako je potrebno, može to da bude čak i neki koncert koji bi bio jedan deo ovako, jedan ovako, jel da? Moglo bi nešto što bi išlo da se ide kroz literaturu koja je, kako bi rekla zapadna naša varijanta, uglazbljena, jel? Da, ovaj, sve to može, mogu to da budu i arije, može što šta. Imala sam ja puno planova, ali vidjet ćemo 2012. već. Naravno, počet ćemo sa onim čuvenim novogodišnjim koncertom. Pevaćete? Da, da, sigurno. Biće uobičajen, da, ne znam, još se pravi taj plan neki, da li će tu biti i dueta i arija ili šta, ali nešto sigurno simpatično će biti. Vama ljubav nije, ovaj, kako bi se rekla, pretvorila u neku vrstu ogorčenja ponekad zato što nije sve išlo onako kako bi pevač želeo, znači vi ste prihvatali situaciju kako se odvijala i dobro je što je ostao osmeh. Da, mislim, mislim da me je to očuvalo. Sada, unazad imala, bilo je dosta perioda kada, kada zaista sam jako malo radila na sceni, jel? Da. Toliko malo da, da je prosto bilo opasno da li ću, da li ću opstati, da li će se taj glas, ta kondicija, taj, taj nervni sklop koji je potrebno također da se neguje, da li će to opstati. Ali je opstajalo zato što imam valjda neku životnu filozofiju koja, moram reći, jeste životna filozofija i stav, da ne budem ogorčena i da mi ne budu drugi krivi, da sve prebacim na sebe
I ima i toga, naravno, takav sam čovjek, pa nisam, nedavno sam naučila, ne tako davno, da ne budem ljuta čak ni na sebe. Čula sam, evo sad za kraj, vrlo kratko, čula sam da vam Carmen nije po mentalitetu ili karakteru, da. A kad vas gledamo ovako... Rekli biste baš je Carmen, da. Da, crnka, da. Carmen znači ne može. Da. Evo, reći ću vam ja zašto nije, i priznaću evo ovako javno pred svima, da negde ovde u malom mozgu stoji jedan onako crvić koji kaže, a zašto ne? Nema veze koliko imaš godina i koliko je vremena prošlo i nema veze što dolaze mladi koji treba to da rade, jel da? Ja sam se povukla iz Carmen posle 10 godina, 12 pevanja Carmen i skoro mogu da kažem da sam joj možda i najčešće pevala, jer prosto je išla ta predstava puno. I ja sam je pevala uvek u istoj režiji, uvek nekako u istom sastavu, manje više. I više nije bila izazov za mene, mislim da sam stasavala kao pevač u njoj na sceni, pa i vokalno, jel tako, ali su za mene dolazili drugi neki vokalni izazovi kao Amneri, Seboli i tako dalje, koji su mi bili značajniji. A zašto nije bila Carmen? Ne zato što, ja mislim da je svaka žena Carmen, da ne kažem i muškarac skoro, odnosno da Carmen uopšte ima i taj muški i ženski poriv, jeli, tu snagu mušku, apsolutno ima crtu karakternu, da je ying yang u njoj, da je ona sublimacija svega, jel? Zato je tako snažna i razorna i po sebe. I po sebe. A ima oko nas ljudi takvih žena, takvih, jel? Za mene Carmen nije bila samo to pojavno, znači da li će to biti trbušni ples ili će to biti čak najmanje to. Ja sam drugačije nju videla, ja sam želela da sa mnogo manje tih spoljnih efekata, spoljnih napravi, iznedri sebe, dobaci do publike tu snagu koja će možda manje tim efemernim stvarima biti, a to je jako teško, a naročito za nekoga ko je početnik i ko nema. Ja sam jako brzo dobila Carmen da pevam. Nisam pevala prvo Mercedes, pa da. A prihvatila sam obe ručke, naravno. A u isto vreme nekako prvo sam otpevala Trubadura, Cučenu i u godinu dana dobila i Carmen i Amneris, koje su jako različite. Više me interesovala pevački Amneris, Carmen scenski, a postoji još jedna moja dimenzija o kojoj sam ja pričala sad u muzeju kad je bila ovo večer, popodne. Ja sam jako stidljiva bila, za mene je strašno. To je bio atak na moju ličnost da ja tu Carmen izbacim iz sebe. S jedne strane dobro, ali neko nasilje sam ja nad sobom radila. I ostao mi je taj kompleks da se nisam dovoljno oslobodila i zaista ja nisam dovoljno vladala scenom. Savladavala sam je pred očima publike, da, u tom dramskom. Drugo, vi imate tu jako mnogo tih zanatskih stvari koje morate naučiti, da sa malim gestom napravite ono što sam ja želela, tu snagu, tu seksualnost, to sve, a da to ne bude jeftino ipak. Vulgarno, da. Jer je ona, naravno, to svaka ličnost nosi sobom. Ja nisam taj tip, neko drugi će možda i to doneti da to bude ona prava stvar. A sad na kraju sve je u očima publike, jel tako, i svako ima svoju Carmen, onda. Ali pošto se nalazimo u tako jednom predivnom prostoru gde nas čaj, kolači, slike, pa onda uzmimo i preci i vaspitanje, na neki način obavezuju i usmeravaju. Onda nije ni čudo što će Carmen možda sačekati nekog. Možda, nikad se ne zna, možda i neće, ali će biti u mojoj duši i bit će u mojim mislima kako bi moglo i šta je moglo, a nikad se ne zna šta može život da donese, kakav trenutak koji uhvatite ili ne. Hvala, Jelena. Hvala vam.